Blato umjesto uglja, prebacivanje krivice umjesto odgovornosti, požar u sušari uglja, eksplozija u termoelektrani. Sve ovo desilo se posle kolapsa u termoelektrani Nikola Tesla zbog lošeg uglja iz Kolubare, kada je više od 120.000 potrošača ostalo bez struje. Rudarski basen Kolubara strateški je važno preduzeće za Srbiju, ali neodgovornost onih koji vode to preduzeće, resorna ministarstva i državu, iz godine u godinu sve je vidljivija. Istragu o tome šta se desilo vodi unutrašnja kontrola EPS-a, BIA i tužilaštvo. Kao mogući uzrok kolapsa navodilo se sve. Od savršene oluje preko mokrog snega do sabotaže. Šta god da se utvrdi, neće rešiti problem koji postoji. Sažeto u jednoj rečenici, kvalitetnog uglja sve manje imamo. Zbog kolapsa koji se desio u termoelektrani Nikola Tesla, Srbija je uvozila nepredviđeno velike količine struje. Samo za nekoliko dana potrošeno je više stotina miliona evra. Dragan Ignjatović, profesor na Rudarsko-geološkom fakultetu koji često radi kao stručni konsultant za EPS i Kolubaru, upozorava da opasnost nije prošla. Ovo je incidentna situacija koja se može ponoviti opet, znate. E, to sam htjela da vas pitam. Može da se ponovi? Uprko svemu. Znate, Bog nam je dao taj ugao što nam je dao. Znate. I mi smo ga koristili, ono je najbolje stoje. Kad je došla, koristimo ove malo lošije. Morat ćemo da pretrpim neki put se i to desi. Znate. Novi direktor za proizvodnju uglja u EPS-u, koji je na tu funkciju postavljen odmah posle kolapsa, koji se desio u noći između 11. i 12. decembra 2021. kaže da se radi sve da se nešto slično više ne dogodi. Mi sve radimo da se ne ponovi. Znači, budnost je, da kažem, povećala na maksimum, međutim, ako budemo imali neko, ajde kažem, neko kataklizično vreme, kao što je bilo pre 2014. godine, kad je sve ovo bilo jezero, znači, ako bi bili imali neke ekstremno loše vremenske uslove, možda da se, mislim, sve ćemo uraditi da se ne ponovi, ali da li može, ne znam, mislim, da ne očekujem, znači, sve radimo da se ne ponovi. Eto, moj odgovor je, neće se ponoviti. Sve što se dogodilo kada je u jednom momentu više od 120.000 potrošača ostalo bez struje, pokazalo je sve slabosti energetskog sistema na koji se oslanja cela zemlja. Hoću još jedan put da se zahvalim ovim divnim ljudima, rudarima, na ogromnom trudu i radu, na tome što za njih nema kiše, sunca, snega, uvek moraju da rade, uvek moraju da se muče, a mi struju koristimo i ne pitamo se ko su ti ljudi koji danonoćno rade da bismo struju imali. Kolubara je srce našeg energetskog sistema, ali i srce naše srpske ekonomije. Površinski kopovi Kolubare prostiru se na oko 600 kvadratnih kilometara. Za naselja koja okružuju kopove sa ugljem, kopovi su izvor života i stradanja. Apokaliptični pejzaž znači sigurnu platu rudara i već decenijama je garancija sigurnog snabdevanja strujom. To je paradoks koji živi cela Srbija. Struja proizvedena iz lošeg uglja, lignita, u zastarelim termoelektranama, spada u najveće zagađivače. I to će morati da se menja, u ne tako dalekoj budućnosti. U sadašnjosti se oko 70% struje proizvodi od uglja u termoelektranama. Čak polovina u termoelektrani Nikola Tesla, i to od uglja koji se kopa u Kolubari. Zato je Kolubara strateški važna. Šta se desilo u najvećoj termoelektrani u noći između 11. i 12. decembra? Dan kasnije predstavnici vlasti odlučili su da istražuju na vanrednoj sednici vlade koja je bila otvorena za javnost i kojoj je prisustvovao ceo državni vrh. Čuli smo razna pitanja, pravdanja, ideje, doskočice, ali ne i ko je odgovoran i šta je rešenje. Pred nama je teška i duga zima. Ono što nam se dogodilo u energetskom sektoru, blago je reći da je bio potpuni kolaps. U EPS-u nisu vodili računa o tome koliko ugalj može da bude mokar i koliko blato može da ošteti svih šest blokova u tentu. Znate, kad vas nešto krene naopako, pa sve krene naopako. U Kostolcu bez ikakvog razloga u sistemu cevnih kotlova je došlo do poremećaja, pa smo morali da isključimo ceo jedan blok. Gde je Siniša? Tu sam pred. Siniša, da, Siniša uvek levo. Vaša sugestija u smislu i januara i februara. Najbolje nam ide s parama. Da, mi ćemo umesto 1,5 milijardu imati 2 milijarde evra na računu krajem godine. Ja mogu da kažem da će
kurs kao stabilno sidro, bez obzira na ovakve potrebe, ostati stabilan. To je u prilog sigurnosti koju vi dajete građanima kada unapred sagledavate događaje, Cica, a mi vas pratimo. Samo mi reci, Jorgovanka, samo mi reci, je li to uračunata kupovina zlata ili si računala samo direktno devize? Ne, on je samo devize koje su zaista raspoložive, devizne rezerve na računima transakcionim. Znači, u trenutku mogu da budu upotrebljene. Zlato je nešto posebno. A zlato imamo preko 37 tona. Mogu. Možeš, Miću, možeš. Predsjedniče, najprej u ime svih ljudi koji su radili noćas na E1 i A2, imam obavezu i zaduženje da vam prenesem pozdrave. Ovo stanje će da potraje trenutno i treba nam zaista saradnja svih ministarstva koje do sada imamo, kako bismo nekako izašli iz ovog problema koji de facto postoji. Predsjedniče, on se neće završiti ni danas ni sutra i u ponedeljak, trajaće sigurno najmanje još mjesec i nešto dana. Ne bih govorila više o detaljima, sve ste rekli, svima je sve jasno, ja mislim. Imate li vi nešto kažete, Atlagiću? Nemam ništa dodam, osim da se zahvalim na ovim sredstvima koje će biti obezbeđene za menjanje drvenih stuba u Srbiji. Pogledajte da pronađete način tamo gde ste ljudima isključili električnu energiju duže od 24 sata. Probajte da nađete način da ti ljudi manje plate račune u ovom mesecu. Pripremite zaključak vlade da usvojimo na sledećoj sednici vlade da se umanje račune za struju ljudima kojima je bila struja isključena, odnosno koji nisu imali električnu energiju zbog pada sistema, odnosno mreže. Se, nemojte to onim kojima je nestalo na sat i na dva, nego za one ljude koji nisu imali po dani dva struje. Da. Jasno, ali ti treba zaključak vlade, tako da... U 21. veku ne treba bežati od nuklearnih elektrana. Šumski prostor oko naših trase, naših dalekovoda, nije čišćen decenijama. I onda padne sneg, i vam padne bukva i pokida vam dalekovod i od toga dok ga ne nađete pa dok ga ne popravite, nepristupačan teren i to se dešava godinama. Ali dobro, to je sve... Ma znam, ona reverzibilna hidroelektrana, samo što idi je izgradi. Ovo je rečeno na sednici vlade. A pre toga iz EPS-a je saopšteno da je ugalj bio loše kvaliteta zbog mokrog snega, što je dovelo do iskakanja određenih blokova u najvećoj termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu. Problemi koji su juče nastali u momentu kada je se pogoršalo vreme u Srbiji, kada je pao sneg, kada je krenuo mraz, prouzrokovali su zastoj određenih blokova na termoelektrani Nikola Tesla A i B u Obrenovcu. Naime, problemi su nastali jer su kompozicije sa ugljem koje nam stižu iz Kolubare, stiže, to se tako namestilo, sa najgorim mogućim ugljem. Dakle, ugalj je bio prilično loše kvaliteta, voda i mraz su učinili svoje i došlo je do zagušenja u bunkerima. Ispostavilo se da je u bunkere termoelektrane, gde se inače ugalj sitni, a potom ide u peći, umesto uglja praktično ubačena glina. U jednoj noći, u onoj noći u kojoj je padao sneg, je došla velika količina blata, zavodnjenog uglja, koje kada se dolazi do, pošto prelazi taj sam sistem ubacivanja uglja u ložište, prolazi kroz preko nekog tračnog sistema od opreme uglja da dolazi do mlinova, u mlinovima se melje i u vidu prašine bi on trebao da pada u ložište, ali to je bukvalno, ta smesa je najviše mogla posluži ovim grnčarima iz Lakuse da prave ozbiljne i lepe grnčarske proizvode, a za loženje to nije moglo da bude. Kako se to desilo do danas nije jasno, a moralo bi da bude, jer je put uglja iz Kolubare u peći Tenta poznat i strogo organizovan. U Kolubari se trenutno kopa na 5 polja. Ugalj se transportuje trakama na kopovima, nekima dužine i do 8 km. Na samom kopu ugalj bi trebalo da se razdvaja od jalovine, odnosno zemlje. Ukoliko je zadovoljavajućeg kvaliteta, ugalj se prevozi samo za to namenjenim vozovima i prugom, direktno do termoelektrane. Ukoliko nije dovoljno dobrog kvaliteta, ide pravo do drobilane, gde se meša ugalj manje i veće kalorijske vrednosti, kako bi se dobio odgovarajući za sagorevanje u tentu. U odnosu na potrebe, deo uglja odlaže se na deponije i uzima kada ne stiže dovoljno novih količina sa kopova.
kvalitet uglja kontroliše se i u kolubari i u tentu. Tri puta se meri kalorička vrednost, odnosno dva puta. Jedan merenje je u samoj kolubari, onda tent ima svoje radnike na tom baš delu preuzimanja uglja koji se zovu uzimači uzoraka. Oni ne mere kalorijsku vrednost, nego ovaj vizuelni izgled uglja. Obučeni su ljudi, znaju da primete da li je vlažan ugalj, da li ima gline, da li ima neke zemlje. I onda u tentu samom postoji ta služba koja meri kalorijsku vrednost. I ako ugalj može da ide, zadovoljava neki minimum standard, da može ide na blokove, on ide odmah na blokove, ili se odlaže, čeka da se prirodno odvodni, da se u tom sistemu negde malo izmeša, da bi sa nekim ugljem koji je kvalitetniji, pa da dobije mogućnost da može da sagoreva. Postoji sistem kontrole, ali se, znači, merenje, uzima se uzorak, znači ima tačno stroga procedura, to je propisano, to postoje propisi kako se ovaj, inače ovaj, radi samo merenje, ali uzorke koje mi merimo, znači oni se dobijaju sa jednim danom zakašnjenja, tako da znamo šta smo otkopali, na primjer, juče, ne možemo da znamo danas. I meri se, znači, na svaka dva voza. Uzela se uzorak, znači, na 3000 tona. Jedna kompozicija koja ode za tent je 1500 tona. Meri se jednom ovde, jednom u tentu? Znači, uzima se uzorak ovde i taj uzorak rade i naša laboratorija i tentov laboratorija, a tent uzima i još jedan uzorak sa dodavača. Znači, a sad šta je dodavač? Dodavač je u stvari jedan člankasti transporter koji unosi ugalj u bunker. Taj ugalj može da bude, znači, iz kompozicije, ali može da bude i sa deponijem, da. Tako da njima je jako važno, to oni rade zbog procesa, ne rade oni to da bi se svađali sa nama, nego zbog procesa mora da znaju ako je nešto loše, znači i to rade, verovatno, pretpostavljam da to rade mnogo brže, da dobiju brže rezultate, zato što im to utiče na samo upravljanje blokom. Zato što oni moraju... Onda ušao ugalj tako loše kvaliteta da blokira rad termoelektrane? Nije trebalo da ode u kotlo kao takva, bolje da je uzet ugalj sa deponije, znači pošto imamo tamo 1.200.000 tona uglja. A recite mi ovako golim okom, jel se vidi razlike između uglja vidi se. I onoga što je glina? Vidi se. Kako onda mogu? E sad, ne mogu to svi da vide, nemaju možda svi znanje ili iskustva da to, ili osjećaja neko. To je od čoveka do čoveka. Znači ima tu i ljudskog faktora da tako kažemo, da. Ima. Kako se ispostavilo u noći kolapsa u termoelektrani, nije bilo ni dovoljno mazuta kojim se pojačava kalorijska vrednost uglja. Najveći deo uglja u obrenovičkoj elektrani ide, što se kaže, u protoku. Najveći deo direktno iz kopa ide u elektranu, odnosno sa otkopavanja, bez korišćenja deponije, ide direktno u vagoni. U javnost su dospeli i snimci iz najveće termoelektrane u Srbiji, koju čini 6 manjih A blokova i 2 veća B bloka. Došlo je do jednog opšteg kolapsa da je ispalo 5 blokova. U stvari ispalo je 4 bloka, pošto blok A1 nije ni radio to, bio je van mreže iz nekih drugih tehničkih problema. A znači ispalo je 4 bloka na tentu A i 1 blok na tentu B. I znači to jutro je dočekano sa... Znači ni jedan blok nije radio? Radio je blok A2, ali je i on bio ispao sa mreže, međutim sačuvana je vatra na njemu. Nije prvi put padala kiša, ni mokar sneg. Da li se to ikada ranije desilo? Pa, nije se dešavalo nikad, naravno, da ispadnu blokovi, ne. Ali dešavalo se, znači, 90. godina zbog nekih drugih stvari. Znači, mislim da tad isto nije bilo možda mazute ili ne znam tačno, ali ne znam. Znači, imali smo ispade i u prethodnom periodu, ali ne ovog obima, ne. Ovog obima nije bilo da se... 6 blokova je puno. Znači, i meni je isto tako bilo. Mislim, dešavalo nam se da nam ispadne 1-2 bloka, nikad ne ispadalo sve. Tako da, mislim, ja ne znam detalje, zato i sprovodimo, da kažem, ovu našu neku istinu istragu, da bi znali tačno šta se desilo, da bi znali svaki detalj. Desilo se što se nikada nije desilo ranije, da jedan za drugim stanu gotovo svi blokovi u termoelektrani A i jedan od 2 B bloka. Zadnji put se desio, tenta je kompletan ispao posle poplava.
nešto je ispalo zbog same posljedice poplave, nešto zbog toga da se sačuva postrojenje ako radi, a dođe u dodir sa vodom, onda bi bila nesagledive štete, je planski ugašeni blokovi. Ali blok tada je bilo planski isključenje, jer je ometana distributivna mreža. Tako je, tako je. Pa da se ne bi proizvodilo, a ne može... Havarijsko ovog tipa nije bilo nikad. Kakva je bila kontrola te noći nije jedini problem. Naime, poslednjih godina ugalj iz Kolubare sve je lošije kvaliteta. Pojedini rudari ukazuju da je to zbog nestručnog rukovođenja sistemom kopanja uglja. Radnici na kopovima u živom blatu, klizišta, oboreni veliki bageri glodari. To ne bi smjele biti slike sa rudarskih kopova kojima se stručno upravlja. Čuli smo neke vaše kolege da je ranije bilo mnogo više uglja. Se vidi... Mnogo se brže iskidala iz zemlja, da je to sve drugačije izgledalo. Pa kako da ne? Pamtim, pa da. Pa bili su etaži otvorene uglja. Sad, nešto banalan primjer. Kilometar i po sa 150-200 metara ili sa 70 metara. Pomeriš dve trake, kako su dve utovarne i onda... Kad ih rekonstruišeš i kad očistiš povlat uglja, ono ostane ceo blok od recimo kilometra sa 70-80 metara čistog uglja i to je neka ozbiljna, da kažem, tonaža uglja koja je očišćena, koja daje bezbedan rad, sad navešio primjer mjesec, dva, da je to... I sad šta se dešava? Pa dešava se da recimo... Imamo situaciju da je jedan kop, da kažem, u zatvaranju, to je bilo polje D, jedan kop u razvoju, u otvaranju, gde su ležišta, da kažem, nezgodna. Da imaš krovni, duboko imaš krovni ugolj koji je slabije kvaliteta, pa imaš jalovinu između, pa dubinu, pa imaš reku blizu, pa imaš kipu, gde treba se otkopati završna kosina, jako složen proces. Jako, i na sve to onda dođe neprilike vremenske, sad da li je plus 40, da li je minus 20, da li je kiša, sneg, ove zime nemamo sreće zato što nemamo mraz. Da je mraz i sneg suv, to bi sve, ne bi ništa bilo tako. Rušenje odlagališta u Junkovcu 2013. Havarija sa glodarom 2014. Klizište u kopu blizu Vreočke škole 2017. Požar na transportnoj traci 2020. Samo su neki od incidenata. Mogu se čuti i tvrdnje da su problemi posle poplava samo prividno sanirani. Činjenica je da je na kopovima i ranije bilo ovakvih incidenata, ali je činjenica i to da su kopovi sa ugljem na početku zime drugačije izgledali ranijih godina, sa mnogo više otkrivenog uglja. U Kolubari su u prethodnim decenijama kopali na najboljim mestima, a ona koja predstavljaju budućnost još nisu otvorena. Kvalitet polja zavise od kalorijske vrednosti uglja, od toga koliko je ugalj duboko, koliko je prošaran zemljom, odnosno jalovinom. Najlakše objasniti ta nalazišta uglja kao, evo, Srbi poznaju slanine. Sa slanina možda bude onaj pršut dalmatinski gde vi imate mali sloj belog i ostalo je sve onako crveno i to je, tako je negde uglj, tako vrlo malo imate otkrivke koju treba skloniti i imate debeo proslojak uglja koji možete da kopate i takvi su bili kopovi na samom početku, to je polja kod Aranđelovca. I kako se kreće ka Radljevu, tako ta slanina gubi smisao tog pršuta, pa onda dolazi, bude kao neka ona, kako je mi zovemo, adidaska, malo belo, malo crveno, belo, crveno, pa onda to što je belo vi morate sklanjati da bi došli do ovoga i onda dolazimo sada smo u situaciji da je to ona bela sapunjara u kojoj ima možda redić mali belog, ovaj crveno. Ugalj se trenutno kopa na pet velikih polja. Na najvećim je već završena eksploatacija i oni su zatvoreni. Ona koja bi trebalo da garantuje budućnost još nisu otvorena. Te investicije već dugo se odlažu, a mere se stotinama miliona evra. Krajem 2017. otvorena je najmanje od planiranih polje G sa kvalitetnim ugljem, koji je predviđen da se meša sa onim daleko manje kvaliteta. Najbolje partije uglja u Kolubari su iskorišćene. Znači, tokom 70. i 80. godina otkopavano je tamno istočno polje koje je bilo veoma dobro ležište, zatim polje D koje ima odličan kvalitet uglja
I ostalo je posle toga, posle 2000. otkopore polje Veliki Crljeni, koje je bilo malo polje sa odličnim kvalitetom uglja i sada se otkopava polje G, nažalost, i raubuje da bi pokrilo loš kvalitet sa drugih kopova. Problem sa kvalitetom uglja nastaje na kopu Tamnava zapadno polje upravo u poslednjoj trećini na kome se nalazi sada kop i koji će se preneti na budući kop Radljevo. Polje Radljevo, nedaleko od Uba, nastavak je postojećeg kopa Tamnava zapadno polje. I kada se otvori kop Radljevo, tu će se dobijati ugalj niže kvaliteta, koji bi trebalo da se meša sa kvalitetnim ugljem. Dovoljna količina visokokaloričnog uglja nalazi se u donjim slojevima polja E, koji se nalazi u nastavku polja C, čija je eksploatacija trenutno pri kraju. Kako se navodi u strategiji razvoja energetike, investicija u polje E procenjena je na 532 miliona evra, Radljevo 600 miliona evra. Nabavka je za sada sprovedena samo za polje Radljevo. Na tenderu za nabavku velikog rotornog bagera za kop Radljevo posao je dodeljen firmi Južna Bačka sa podizvođačima. Ova firma ranije je izdvojena iz EPS-a, privatizovana prvi put 2010. a sa promenom vlasti promenila je i vlasnika. Posle privatizacije nastavila je da dobija velike poslove u EPS-u. Vlasnik Južne Bačke sada je Dragoljub Zbiljić. Za polje još nije ni raspisan tender. Znači, od trenutka kada raspišete tender do trenutka nabavke treba vam bar 3 godine. I što je dublji ugolj u principu i kvalitetniji. Znači, što su priče te partije. Sad se trenutno, znači, kopa ta na polju je prvi sloj koji je niže kvaliteta i on nam isto, da kažem, pravi isto probleme, ne samo zbog kvaliteta, nego i zbog loše meljivosti, zato što je to faktički drvo koje nije doživjelo do kraja nije proces, nije postalo do kraja ugalj i onda se jako teško drobi u našim postrojenjima i to nam pravi problem, znači prilikom drobljanja i prilikom levenja pravi zagušenje, znači imamo i tih problema, na zagušenje, znači na tim presipnim mestima, na mestu utovara u vagon, na mestima istresanja uglja iz vagona, znači na puno mesta nam pravi probleme. Zastoj u otvaranju polja E postoji već dugo. Još od 2006. nije sanirano odlagalište polja B, koje je predviđeno za buduće odlagalište polja E, odnosno za odlaganje ogromnih količina zemlje koja na tom polju prekriva ugalj. Ovaj problem nije rešen već punih 15 godina. Zbog svega toga sada se kopa samo delimično površinski sloj polja E, a najznačajnije nalazište je pri njegovom dnu. Polje E bi zajedno sa poljem Radljevo, gde je ugalj nešto lošije kvaliteta, omogućilo da imamo uglja narednih 30 godina. Rudarstvo je jedan inertan sistem koji zahteva veliko ulaganja i polako se, kažem, podižu ti kapaciteti i onda lagano to isto i pada. Znači, ovo što je sad, rezultat je od pre 4-5 godina. Kašnjenje sa investicijama više decenijski je problem u EPS-u. Kasnimo, ali mislim, imali smo problema. Znate, pre, na primjer, 5-6-10 godina bio je problem sa vreocima, onda smo svu mehanizaciju morali da sklonimo iz zone groblja, ako se sećate, pa smo onda iselili groblje, pa smo vraćali ponovo mehanizaciju tamo, pa kad smo završili sad, znači prošle godine otkopavanje, sad ponovo tu mehanizaciju vozimo na drugi kraj kopa i jedan bager prevozimo i ovde da pomogne na polju G, pošto se i tu povećala količina jalovine. Tako da, mislim, jednostavno ovde je živo, radi se stalno. Šetamo bagere, naravno, to šetanje je... Da li ste da postoji problem u upravljanju i da je nastao problem? Pa, mislim, dobro, investicije kasne zbog više stvari. Neki put nemate dovoljno novaca. Sad trenutno imamo problemi sa financiranjem. Znači, jako teško sad u ovoj situaciji obezbediti dovoljno novca, zato što jednom bankama je zabranjeno da ulažu ugalj. Kasnije se zbog toga, kasnije se zbog tenderske procedure, kasnije se zbog svega, mislim, puno ima faktora. Polje je najvažnije za buduće stabilno snabdevanje ugljem. Prema pisanju lista Blic, otvaranje ovog polja odugovlačilo je Ministarstvo rudarstva i energetike jer je mesecima vraćalo projekat za polje E. Kao razlog za to, prema istom izvoru, navodili su niz banalnosti poput boje pečata. Ministarka rudarstva i energetike negirala je ove navode. Tvrdnje da je zbog boje pečata vraćena dokumentacija je najobičnija laž. Laž je da je ministarstvo odugovlačilo sa izdavanjem odobrenja. EPS je taj koji je dostavljao dokumentaciju sa ozbiljnim nedostacima i tek krajem 2021. posle nekoliko meseci je to uradio u skladu sa svim zakonima Republike Srbije i dobio odobrenje za površinski kop polja E u Kolubari. Laž je i da je ova dozvola bila razlog za nedovoljne zalihe uglja na deponijama, jer je EPS sve vreme radio na polju E,
a ministarstvo je samo insistiralo na poštovanju svih zakona prilikom izrade investicione i tehničke dokumentacije. Sve ove laži zajedno nisu ništa drugo nego pokušaj pojedinaca da krivicu za stanje u elektroenergetskom sektoru prebace na druge, u ovom slučaju na ministarstvo. Nismo svi isti, nismo svi krivi. Zna se ko je odgovoran i ne dozvoljavam da ministarstvo i mene uvlačite u blato koje ste sami zamesili. I problem je ispostavit će se upravo u blatu, jer su samo mjesec dana pre kolapsa nadležni uveravali da uglja ima dovoljno. U rad je pušten obnovljen blok B u termoelektrani Nikola Tesla, a mogli su se čuti čak i tvrdnje da će Srbiju zaobići energetska kriza koja je pogodila celu Evropu. 18. se, koliko sam razumeo, pale kotlovi, 25. 26. očekujemo da na mreži bude ovih novih 650 MW. Od tog trenutka Srbija ima dovoljno električne energije za svoje potrebe, ne moramo da plaćamo po 200 evra po megavatu struju kao što je danas na tržištu. Blok koji smo uz toliko naše radosti i sreće remontovali i uspeli da sinhronizujemo i pustimo na mrežu. Najveći termoblok, 650 megavatni, ovde imamo dva bloka, B1 i B2, mi smo jedan sada remontovali, on je sada kao nov. Iz ministarstva su nakon kolapsa tvrdili da ih je menadžment EPS-a obmanuo. Imali smo jaka uveravanja, snažno uveravanje od strane menadžmenta EPS-a da će sve biti u redu. Na neki način zaista su obmanuli sve nas. Govorite o tome da ste dovedeni u zabludu. Ko vas je konkretno doveo u zabludu? Pa konkretno, generalni direktor prilikom posete nam je rekao kako na zalihama ima 1,5 milijuna tona uglja koji zadovoljava sa završetkom rekonstrukcije, odnosno remonta bloka B1 na termoelektrani Nikola Tesla, bit će sve u redu, garantovao je da neće biti uvoza električne energije i tako dalje. Postoji li vaša neka kontrola da vi to možete zaista da se uverite da je tako? Ili verujete na reč? Pa naša je obaveza da verujemo. Jer odgovorni za funkcionisanje tog sistema su ljudi koji upravljaju tim sistemom. Po svemu sudeći, na deponijama možda i ima uglja, ali je pitanje kakvog je kvaliteta. Sve što je ispod 6800 kilođula mora da se pojačava mazutom da bi moglo da sagoreva u termoelektrani. Ako je umjesto uglja jalovina, ni mazut ne može pomoći. Po meni postoji problem kod mojih kolega što vrlo često jure tonu i misle da je njihov proizvod tona, a ne kilođul. I onda se dešava da bi se ispunili neki planovi koji su možda neki put i preambiciozni, a imamo drugi problem što je oprema dosta stara, pogotovo istočnom delu basena. Bageri stari 50-60 godina, dosta zastoja, pa da bi se ispunili ti projektovani kapaciteti, onda se otkopava neki put i što ne bi trebalo i što bi trebalo odvojiti. Sve što se događalo u razmaku od samo mjesec dana, od decembra 2021. do januara 2022. delovalo je neverovatno. Samo nekoliko dana nakon kolapsa i ispadanja blokova u termoelektrani izbio je požar u sušari u Vreocima kod Lazarevca, pogonu u kojem se ugalj iz Kolubare suši za potrebe toplana i široke potrošnje. Nekoliko dana kasnije došlo je do eksplozije u mlinu u termoelektrani. U prvim danima 2022. sa kopova Kolubare na društvenim mrežama pojavili su se novi snimci. U zemlji su se otvorili krateri koji su ugrozili trake za transport uglja. Iako je bilo očekivano da će istraga o uzrocima kolapsa brzo dati odgovore, to se još nije desilo. Kako rezultati istrage ne stižu, otvoren je prostor za razne sumnje. Tako je premijerka iznela čak i sumnju da je u pitanju sabotaža. Ja ne isključujem mogućnost da je došlo do sabotaže. Juče sam rekla, svakako nekompetentnost ili nestručnost u svakom smislu. Ali da li je bilo još nešto, meni se čini da je ovo malo prevelika slučajnost da vam u jednom trenutku ispadne svih šest blokova. Ali da ima nekih stvari, ja nisam zaista neki pobornik teorija zavere, ali da ima nekih neverovatnih stvari, ima. Interna kontrola EPS-a, policija, BIA, tužilaštvo, svi su se uključili u istragu. Prema saznanjima insajdera, prvi rezultati istrage takvi su da je predmet predat tužilaštvu na dalje postupanje. Deluje neverovatno, ali to znači da istraga po svemu sudeće nije odbacila mogućnost sabotaže. Ostaje da se vidi da li za to postoje i kakvi dokazi. Neki smatraju da su uzroci mnogo očigledniji od sabotaže.
U tendu se desilo ono što se moralo desiti. Jednom se moralo desiti, jer ovakav način upravljanja Elektroprivredom Srbije je ono bio način upravljanja gde se nadaš da će te sreća poslužiti i realno je njih sreća služila. Desilo se da je nestručno rukovođenje Elektroprivredom dovelo bukvalno ono do toga da nije imalo gde. I već zadnjih godinu dana je ozbiljan problem sa kvalitetom uglja. Na mestu vršioca dužnosti direktora EPS-a od marta 2016. Nalazi se Milorad Grčić. Pre toga, od 2012. bio je direktor Kolubare. Već tada mu je osporavana stručnost. Zvanično je završio fakultet za uslužni menadžment na Univerzitetu Edukons u Sremskoj Kamenici, ali je mnogo poznatiji po tome što je pre funkcije u EPS-u bio vlasnik kafića i pečenjare Fantazije u Obrenovcu. U politiku je ušao 2008. kao nosilac liste Snaga Obrenovca. Tada ulazi u koaliciju sa Demokratskom strankom, ali je napušta 2010. godine. Sada je predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Obrenovcu. Na funkciji vršioca dužnosti direktora EPS-a zadržao se više od 5 godina, iako Zakon o javnim preduzećima dozvoljava samo godinu dana u statusu vršioca dužnosti. Gde Grčić? Ne znam šta bih ti rekao, Miću. Ne znam šta bih ti rekao, ali nije važno. Za naše greške odgovorni će morati da snose posledice, pošto to da ljudi slušaju samo o greškama je besmisleno. Te u skladu sa tim očekujem, Grčiću, i tvoju reakciju kad god hoćeš, danas, sutra, bilo koji drugi dan, zato što smatram da mi koji obavljamo javni posao možemo da grešimo, ali kod tako krupnih stvari naša odgovornost i stepen odgovornosti mora da bude mnogo više. Iako je Grčić označen kao najodgovorniji, pre njega smenjeni su neki drugi. Dejan Jeftić, izvršni direktor za proizvodnju uglja, Milan Mišković, direktor proizvodnje uglja u Kolubari, Savo Bezmarević, izvršni direktor za proizvodnju energije i Goran Lukić, direktor proizvodnje energije u ogranku TENT. Ja mislim da za novu godinu, do nove godine ti to stabilizuješ, a onda mi će nešto drugo da radiš. Umeđu vremenu je na društvenim mrežama objavljeno pismo koje su predstavnici grupe firmi angažovanih na obnavljanju bloka B uputili predsedniku Srbije, a u kojem svoj opstanak vezuju za razvoj EPS-a, a razvoj EPS-a za ostanak Grčića na čelu tog javnog preduzeća. Upravo je zahvaljujući njemu, kako navode, obnavljanje bloka B završeno u roku daleko kraćim od predviđenog. Nakon poslednjih tehničkih otkaza na opremi i nedobronamernih i nekonstruktivnih pritisaka na rukovodstvo EPS-a, želimo da ukažemo da termoelektrane spadaju u najkompleksnija industrijska postrojenja sa hiljadama složenih tehnoloških celina, čiji se rad odvija u zonama visokog rizika i gde su otkazi i havarije deo svakodnevnih aktivnosti. Kogod došao na Grčićevo mesto, ako Grčić uopšte ode posle smene u etapama koja se još nije desila, posle kolapsa zbog lošeg uglja, jasno je da će za stabilizaciju biti neophodno što pre otvoriti nove površinske kopove u Kolubari. Kolaps je međutim bio povod i za najavu velikih ulaganja u distributivnu mrežu, kojom upravlja preduzeće Elektrodistribucija Srbije, izdvojeno iz EPS-a sredinom 2021. u poslednjoj u nizu reformi. Reforma EPS-a započeta je još 2003. godine, kada su se iz ovog javnog preduzeća izdvajale delatnosti koje, kako je objašnjavano, nemaju direktne veze sa proizvodnjom struje. Osim toga, evropsko je pravilo razdvajanje proizvodnje energije od trgovine. I upravo tako je iz EPS-a nedavno izdvojena distribucija. Iz ministarstva kažu da će trebati vremena i novca da se loše stanje distributivne mreže popravi, jer je, kako navode, dugogodišnje loše održavanje bio razlog što su mnogi potrošači, praktično sa prvim snegom, ostali bez struje. Obnavljanje distributivne mreže neće biti moguće bez novih stubova za dalekovode. Firme za proizvodnju betonskih stubova izdvojene su iz EPS-a još na početku reforme 2003. Kao i sve druge firme izdvojene iz ovog javnog preduzeća, nastavile su da dobijaju gotovo zagarantovane poslove od EPS-a, iako je ideja bila da vremenom počnu samostalno da se bore za poslove na tržištu.
Pojedine firme za proizvodnju stubova prvo su neuspešno privatizovane, vraćene državi, pa nedavno ponovo privatizovane. Kako su otkrili novinari Insajdera, novi vlasnici postali su biznismeni sa severa Kosova i njihovi poslovni partneri u privatizacijama koje su po mnogo čemu bile neobične. Prvo su privatizovane Elektroizgradnja Bajina Bašta i Betonjerka Sombor. Vlasnik Betonjerke Sombor u januaru 2018. postaje firma CILC Group Jasmine Savić. Gotovo u istom periodu firma Petrent u vlasništvu Duška Đenadije preuzima Elektroizgradnju iz Bajine Bašte. Firma Petrent osnovana je 2016. i nalazi se na istoj adresi kao i firma koja je kupila Betonjerku Sombor. I to ne bi bilo čudno da se nije ispostavilo da je baš jedna od tih firmi, CILC Group, prethodno bila u konzorcijumu sa firmom Inkop Zvonka Veselinovića na izgradnji Koridora 11. U međuvremenu, poslednju firmu izdvojenu iz EPS-a, koja proizvodi betonske stubove Betonjerku Aleksinac, koja je bila prezadužena i u stečaju, kupuje upravo firma Inkop. Zanimljivo je, međutim, da je ta firma najviše dugovala Poreskoj upravi, ali i Elektroizgradnji Bajina Bašta i Betonjerki Sombor. Oni kao najveći poverioci očekuju od prodaje Betonjerke Aleksinac da naplate ono što im ta firma duguje. Početna cena za ovo preduzeće u stečaju bila je nešto više od 2 miliona evra, iako u svom vlasništvu ima 16 nekretnina u Aleksincu, kao i osnovna sredstva, poput voznog parka, zaliha, sertifikata. Na kraju je stigla samo jedna ponuda, pa je prodata za 410 hiljada evra. S obzirom na to da je cena bila manja od polovine procenjene vrednosti, stečajni upravnik po zakonu je morao da traži saglasnost odbora poverilaca, odnosno i od Poreske uprave i od dve firme koje su umeđu vremenu prodate poslovnim partnerima Zvonka Veselinovića. Ispostavilo se da su oni koji su mogli da naplate dugove od Betonjerke Aleksinac odlučili da daju saglasnost da se proda po daleko nižoj ceni. U odgovoru Insajderu, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika navodi da su svi prisutni članovi odbora poverilaca bili saglasni sa tim da se prihvati daleko niža cena. Betonjerka Aleksinac prodata je na kraju po manjoj ceni od duga koji je imala prema Poreskoj upravi, odnosno državi. Na pitanje Insajdera po kom osnovu se Poreska uprava sa tim saglasila i koliko su uopšte duga uspeli da naplate, iz Poreske uprave navode da je po zakonu taj podatak tajna. Samo nekoliko meseci nakon što je preduzeće Betonjerka iz Aleksinca prodato firmi Inkop u vlasništvu Milana Radojičića, Zvonka i Žarka Veselinovića, ovo preduzeće kao član konzorcijuma sa prethodno privatizovanim firmama Elektroizgradnjom Bajina Bašta, Betonjerkom Sombor i privatnom firmom Beton Element iz Čačka dobija u februaru 2020. siguran dvogodišnji posao od EPS distribucije za nabavku betonskih stubova. Na tenderu nisu imali konkurenciju. Kako se ispostavilo, ono što je izgledalo kao logično rešenje na početku reforme EPS-a, zapravo i nije uvek tako dobro. Vreme je pokazalo da firme izdvojene iz EPS-a uglavnom teško opstaju bez zagarantovanih poslova u tom javnom preduzeću, a sa druge strane, ni EPS, kako često navodi, ne može bez njihovih usluga. Danas se tako vide posledice odluka da se po svaku cenu iz EPS-a izdvajaju sve delatnosti koje nisu direktno vezane za proizvodnju struje. Mnogo veći problem je to što EPS u kapacitete za proizvodnju struje nije ulagao više od 3 decenije. Upravo toliko je star projekat izgradnje hidroelektrane Bistrica, čija se gradnja sada ponovo najavljuje. Osim toga, predsednik Srbije najavio je da ćemo kapacitete za proizvodnju struje kupovati i u regionu, uključujući termoelektrane, uprkos tome što se Srbija potpisivanjem deklaracije o zelenoj agendi obavezala na evropske ciljeve, što znači i da do 2050. godine potpuno prestanemo sa emisijom ugljen dioksida. Sam sam kao predsednik vlade napravio grešku što sam slušao sve one koji su mi govorili kako nam ne trebaju termokapaciteti u Kostolcu, kako nam ne trebaju termokapaciteti ovde ili onde. Na kraju mi u potpunosti zavisimo od termokapaciteta, inače sada slušamo sve ove koji nam sole pamet svaki dan, mogli bismo da isključimo struju svima i da imamo takozvani blackout i da ne postoji struja nigde u Srbiji. I profesor Ignjatović smatra da jedan kolaps ne bi trebalo da poljulja poverenje u ugalj. On kaže da bi čak i posle 2050. ugalj mogao da nastavi da se koristi kao bazna energija, odnosno sigurna energija koja ne zavisi od vremenskih uslova. Prema njegovim rečima, poznatih rezervi uglja, ako bi se trošilo ovim tempom, ima i za narednih 100 godina. Ako ovim tempom budemo radili, posle 2050. ostaće polovina neiskorišćenih rezervi. Jednostavno, bazne energije mi nemamo,
niti bilo šta realno da imamo. Ali treba zatvoriti ove stare neefikasne blokove. Bilo bi sjajno kad bi našli sredstva i mogućnost, mada ja to više ne verujem, da će nas bilo ko kreditirati da napravimo jednu novu efikasnu elektranu i da sve ove stare zatvorimo i da taj period od 2050. možda malo posle toga nastavimo sa proizvodnjom uglja. Ne slažu se međutim svi sa tvrdnjama da će ugalj posle 2050. ostati osnovni izvor električne energije, dok niko ne dovodi u pitanje otvaranje novih površinskih polja sa ugljem da bi se snabdevale postojeće termoelektrane. Postoji sporenje oko toga da li nam trebaju nove termoelektrane, pre svega Kolubara B. EPS je još u martu 2020. potpisao ugovor sa kineskom firmom Power Construction Corporation of China za izgradnju termoelektrane Kolubara B. U maju 2021. EPS je počeo da ubrzava pripreme za početak gradnje, kada im je iz Ministarstva rudarstva i energetike stiglo pismo sa upozorenjem da nemaju dozvolu za realizaciju tog projekta jer nije isplativ zbog budućih ekoloških taksi. Dok su iz ministarstva uveravali da to ne znači gašenje postojećih termoelektrana niti gašenje radnih mesta, sindikat Kolubare organizovao je protest zahtevajući ostavku ministarke. Ovo pismo gasi Kolubaru, gasi vaša radna mesta u Kostolcu, u elektrani Obrenovac, faktički Srbiju dovodi u mrak. Zvanično Kolubara B, ali po svemu sudeći, neki drugi skriveni razlozi doveli su do raskola u sindikatu EPS-a. Ovaj sindikat, koji posle izdvajanja različitih preduzeća okuplja 25.000 radnika i u okviru njega je sindikat Kolubare, još od 2000. godine snaga je sa kojom se nijedna vlada ne sukobljava, jer je upravo štrajk u Kolubari prerastao u demonstracije koje su dovele do rušenja Slobodana Miloševića sa vlasti. U proleće 2021. upravo oko izgradnje nove termoelektrane Kolubara B dolazi do sukoba vođa sindikata EPS-a i Kolubare, dugogodišnjih prijatelja Milana Đorđevića zvanog Đokin i Predraga Rankovića zvanog Pici, koji su neprikosnoveno rukovodili ovim sindikatima gotovo 30 godina. Dok je Ranković tražio ostavku ministarke, Đorđević je tražio ostavku rukovodstva EPS-a. Predsedniče, gospodine Aleksandre Vučiću, moramo da se izborimo za dostojanstvo rudara. Bolje je da bude bez ikakve gužve, bez ikakvog štrajka, nego da ulazimo u ono u šta ne želimo da uđemo. Nije želja ni jednog rudara da ruši državu niti sistem, ali gospodin Grčić mora da ode sa čela elektroprivrede Srbije. Umesto Grčića sa mesta VD direktora EPS-a, smenjen je Đorđević sa mesta predsednika sindikata EPS-a. Tek nakon toga iznosi i ozbiljne optužbe na račun rukovodstva javnog preduzeća. Tvrdi između ostalog i to da prvi put uglja nema dovoljno ni za radnike Kolubare. I onda, povrh svega toga, nema veze, ajde mi malo da trgujemo sa ugljem, a rudari Kolubare, pa kakve veze ima što oni kopaju? Oni ga neće dobiti. Dobit će ga neki drugi, dobit će ga stovarište u Aranđelovcu, koje uzima zaključnicu rudaru koji je pisao 12 tona sušenog i kaže dobit ćeš 9, a 3 ja uzimam za sebe. E, zbog toga smo se mi pobunili. Ne damo više da vam otimo. Ne damo da vam otimo. Ne damo da vam otimaju. O ishodu eventualnih istraga protiv Grčića, povodom tvrdnji koje je Đorđević izneo, javnost još nije obaveštena. Kolubara, simbol domaćeg rudarstva, nekada i pobune, postala je pre 15 godina i fenomen. Mesto na kome su mašine navodno radile 25 sati dnevno. Predstavnici sindikata tada su ćutali. Već 10 godina prošla je od kada su u serijalu Insajdera Prevara veka izneti brojni dokazi o zloupotrebama u Kolubari. Između ostalog i to da pravo na kupovinu uglja iz Kolubare imaju samo povlašćeni pojedinci koji taj isti ugalj preko svojih privatnih firmi prodaju po drastično uvećanim cenama. Istraživanje Insajdera potvrdila je Komisija za zaštitu konkurencije u izveštaju od 2014. godine. U izveštaju je između ostalog navedeno da su pojedini trgovci ostvarivali ogroman profit na razlici između nabavne i prodajne cene.
Obimni i detaljno obrađeni i analizirani podaci ukazuju na značajno više prosečne prodajne cene, koje su u odnosu na prosečnu godišnju prodajnu cenu prodavca uvećene kod pojedinih kupaca i preko 200%. U izveštaju su skriveni nazivi firmi koje su na ovaj način ostvarivale ekstra profit. Na spisku trgovaca ugljem decenijama je bila firma lidera Jedinstvene Srbije, Dragana Markovića Palme. On je negirao da je njegova firma prodavala po višestruko većim cenama od nabavnih. Pre toga negirao je i da ima mašine u Kolubari. Dokazi do kojih su došli novinari Insajdera koji su objavljeni u serijalu Prevara veka, dokazali su međutim da je Kolubara angažovala privatnu mehanizaciju firme u vlasništvu člana porodice Dragana Markovića Palme. U Kolubari sada kažu da nema više privatnih mašina. Pa ne, mi smo stvarno jako puno buldozera, jako puno smo buldozera. Mislim, mi smo kupili zato što imali smo jedan program oko pomoći mehanizacije i izvršili smo zanavljanje opreme. Kupljeni su buldozeri, svi su buldozeri sa naš. Sad, mislim, treba samo obučiti dovoljno buldozereca da mogu da rade kvalitetno. Da je i to isto malo problem sa radnom snagom, isto da, mislim, deca baš sad ne vole puno da idu u Blato, više vole da rade neka malo lepše poslove i tako. Ali, sa druge strane, ipak vole Kolubaru, znači, deca u Lazarecu, njima je san da rade u Kolubari, još uvijek. Nadamo se da će biti tako i u budućnosti. Za budućnost je važno da odgovorni za zloupotrebe budu kažnjeni. Međutim, suđenje zbog zakupa mehanizacije u Kolubari i dalje traje, uprkos brojnim dokazima objavljenim još 2011. godine, kada je Kolubara godinama plaćala zakup mašina privatnih firmi i kada one stoje u mestu. Kako je otkriveno, Kolubara je plaćala i kada se navodilo da mašina radi 24 sata dnevno 31 dan u mesecu ili kada jedan radnik mašinom upravlja 24 sata 4 dana za redom, što je fizički nemoguće. Ubrzo nakon što su objavljeni brojni dokazi u serijalu Insajdera, uhapšeno je, a potom i optuženo 27 rukovodilaca Kolubare i vlasnika privatnih firmi. Suđenje je počelo tek 2017. Prvo optuženi je bivši direktor Kolubare Dragan Tomić. Kako su otkrili novinari Insajdera, Kolubara je zakup mašine plaćala i firmi u kojoj je Tomić bio suvlasnik. Prvi put je na pitanja novinara Insajdera odgovarao posle čitanja optužnice. Tvrdio je da je sve politički obračun sa DSS-om. U vaše vreme, kad ste vi bili direktor Kolubare, desila se dva zanimljiva slučaja koja smo mi otkrili, a to je da je mašina radila jednog dana 25 sati dnevno. Da, tačno. I postoji teta. Da. Lepo, a vašu emisiju samo malo. Znači, vaša emisija Insajder, gospođa Irena, lepo imali ste to da je potpisano 25 sati, a Dule je direktor po jedan isto od optužene udnje napisao prelazak na... Tako je. Kad se prolazi, onda treća smjena traje 9 sati. A zašto niste gledali u martu mesecu, kada je bilo 23 sati? A mogu da vas pitam još jednu važniju stvar? Ajde, još jednu važniju, ajde. Jedan čovek je mašinom Skip, vaše firme Kačar Turist. To nije bila moja firma, ne. Vi ste imali vlasništvo prema APR-u? Ne. Prema APR-u ja sam bio suvlasnik te firme, koja ta mašina je radila posle mog odlaska iz Kolubare. Ne. Ta mašina je radila 2008. godine, ja sam možda 2007. Dobro. Do duše i dalje ste bili predsednik skupštine Kolubare, zamenik. Ali to nema, to nije bila izvršna funkcija. Ne terapite se sa funkcijom. Nema izvršna funkcija, to nema, to je samo kontrol. Mogu da vas pitam, da li vi mislite da je moguće da jedan čovek upravlja mašinom 24 sata dnevno, 4 dana bez prestanka? Nemoguće. I šta je to? Pa to je dva čoveka sa istim imenom i prezimenom. Što to niste proverili? A što to niste pravili? Dva čoveka sa istim imenom i prezimenom su bila zaposlena u firmi Kačar Turist. Ne, to kod mene nisu bili zaposleni, pošto ja, mi smo se trebali da se bavimo, trebali smo pravimo dom za stare, a to nema veze sa ovim. Suđenje zbog zakupa mehanizacije u Kolubari i dalje traje. Optužnica se odnosi samo na jedan period, kada su ovim preduzećem rukovodili kadrovi DSS-a. Iako su troškovi drastično umanjeni kada je promenjena vlast i kada su na čelo Kolubare i EPS-a došli kadrovi Demokratske stranke i tada je rudarski basen iznajmljivao mehanizaciju i to od firme u vlasništvu porodice Dragana Markovića Palme i drugih, uglavnom lokalnih, funkcionera vladajućih stranaka. Isti oni koji su odgovorni za zakup mehanizacije i danas rade u Kolubari. Od tada do danas imidž Kolubare je loš, ali stid očigledno osjećaju samo rudari. Kako bih sad to na najbolji način rekao, raznorazne priče o
da li je od insajdera 2009. Da mi nemamo veze obične, da kažem obične, mi rudari sa tim. Gde god se pojavimo Kolubara, kad se spomene, oni nam svi kažu vi ste lopovi. Niko nam ne kaže da smo mi ljudi koji samo radimo svoj posao u najtežim mogućim uslovima. I u doba pandemije, znači mi nismo imali ni rad od kuće, nismo imali ni te distance. Svaki dan smo dolazili redovno na posao, pa ispadali smo kako se ko razboljevao, nije radio tih 14 dana, pa kad ozdravio se vrati i dalje na isto radno mesto. Problem je što mi radimo časno i pošteno svoj posao. Dok rudari rade časno i pošteno, oni koji rukovode strateški važnim preduzećem kao što je rudarski basen Kolubara, prave i zloupotrebe i propuste. Čak i kada zloupotrebe o kojima su objavljeni brojni dokazi dođu do sudskog procesa, epilog, odnosno presuda, izostaje i posle 10 godina. A kada se propusti otkriju, kao što je bio poslednji kolaps, izostane i odgovornost. Za sada.